Dela apostolska, 3. glava. Isceljenje pred vratima hrama. Petar i Jovan su išli gore u hram u vreme molitve u 9. čas. U to su nosili nekoga čoveka, hromog od rođenja, njega su svaki dan postavljali kod hramovih vrata koja se zovu Lepa, da prosi milostinju od onih koji ulaze u hram. Kada je on video Petra i Jovana kako nameravaju da uđu u hram, prosio je milostinju od njih. A Petar ga pogleda zajedno s Jovanom, te reče, pogledaj na nas. On je međutim obraćao pažnju na njih samo očekujući da od njih nešto dobije. Ali mu Petar reče, nemam srebra ni zlata, ali ti dajem što imam. U ime Isusa Hrista, Nazarećanina, hodaj. Tada ga uhvati za desnu ruku i podiže ga. Tako se odmah učvrstiše njegove noge i gležnji, te skoči, stade i hodaše, pa uđe s njima u hram, idući i skačući i hvaleći Boga. Video ga je sav narod kako ide i hvali Boga. Prepoznali su ga da je bio taj što je radi milostinje sedeo kod lepih hramovih vrata i zadiviše se i behu van sebe zbog onoga što mu se dogodilo. Petrova beseda u Solomonovom tremu. Ali kako se on držao Petra i Jovana, okupi se sav zaprepašćeni narod oko njih u tremu koji se zove Solomonov. Videvši to Petar, obrati se narodu, ljudi, Izraeljci, što se čudite ovomu? Ili što gledate na nas kao da smo svojom silom ili pobožnošću učinili da ovaj hoda? Bog Avramov, Isakov i Jakovljev, Bog otaca naših, proslavio je svoga slugu Isusa, koga ste vi predali i koga ste se vi odrekli pred Pilatom, kada je odlučio da ga oslobodi. Vi ste se odrekli sveca i pravednika, a molili ste da vam pokloni jednog ubicu, pa ste ubili začetnika života, koga je Bog vaskrsao iz mrtvih, čemu smo mi svedoci. I zato što verujemo u njegovo ime, njegovo ime je učinilo čvrstim ovoga koga gledate i znate. Vera do koje dolazimo njegovim posredstvom dala mu je potpuno zdravlje pred svima vama. I sad, braćo, znam da ste to učinili iz neznanja, kao i vaše starešine, ali Bog je na taj način ispunio što je unapred javio ustima svojih proroka, da će njegov Hristos postradati. Pokajte se stoga i obratite se da vam se izbrišu gresi. Da bi od Gospoda došla vremena odmaranja, te da pošalje Isusa Hrista, koji vam je unapred određen, koga treba nebo da primi do vremena kada će se uspostaviti sve što je Bog od davnih vremena rekao ustima svojih svetih proroka. Mojsije, naime, rekao, Gospod Bog podići će vam od vaše braće proroka kao što je podigao mene. Njega poslušajte u svemu što god vam kaže. A svaka duša koja ne posluša toga proroka bit će istrebljena iz naroda. Ove dane nagovestili su i svi proroci od Samuila i dalje, koliko god ih je govorilo. Vi ste sinovi proroka i saveza koji je Bog sklopio sa vašim ocima govoreći Avramu, u tom potomstvu bit će blagosloveni svi narodi na zemlji. Bog je prvo vama podigao svoga slugu i poslao ga da vam donese blagoslov time što će svakog od vas odvratiti od zlih dela vaših.